ljudi su pametni, ali neke životinje su pametnije od svih nas. Nećete verovati šta sam sve uspio da pronađem. Životinje se ponašaju skoro kao ljudi, šta se dešava? Papagaj vozi bicikl sa pomoćnim dočkovima, ali svako ko ga vozi, čak može da ubaci i u koš, pogledajte ovo. I ovo nisam znao. Mislio sam da papagaji ne mogu ništa da rade, a može da vozi kolica. Kao da u prodavnici da diže tegove, da će sad ide gore dole. I čak igra kuglanje, čoveče. Ja ne mogu da verujem, učili su ga čak i da baca u kantu za sveće, pogledajte ovo. Šta se dešava? Jeste vi znali ovo? Moj mozak trenutno eksplodira, prvi put vidim da papagaj može da radi sve ove stvari. Ja sam u totalnom šoku, ima cijelu igru gde povuču ovu stvar, padnu mu novčići i oni ih ubacuju u kasnicu prasicu. Papagaj em što je pametan, a još i milioner. Čak je naučio da vozi rolere, ponoša se kao čovek. Nije običan medved, stanite sekund, medved koji hvata stvari, pogledajte ovo. Ali to nije sve, hvata i rukama, žena ga nacilje i bam, lik uhvati ovako. Čekaj, kako je to moguće? Zašto sve radi kao čovek? A ovo je promašio. Bez obzira, nisam očekivao da može tako da uhvati odjednom. Ćao brate, lik je bukvalno kao čovek, pogledajte ga. Posle ovog snimka počinjem da sumnjam u ljude, ovo je pravi medved koji je vozio motor na sred puta. Zamislite, vidite ovo, pa šta se dešava? Ja ne mogu da verujem, ovo ne može da bude realno. Ne možete mi reći da ovo stvarno, nema šanse. Odletio je pored svih, ja sanjam. Da li ste vi ikad videli medveda koji vozi motor? Ja ne. Ako nemate drugo da stoni tenis, pozovite ovog majmuna koji igra bez problema, ljudi. Nije promašio ni jednu lopticu za sad. Čovjek je promašio, on ne promašio ni jednu. Sam se igra stoni tenis sa njim ili te pomećuje svaki. O, promašio je. Od 10 loptica majmun je promašio jednu, a čovjek više od dve, ovo je nemoguće. Nisam znao da majmuni ovoliko dobro igraju stoni tenis. Ljudi često baci smeće svuda, ali onda dođe vrana koja uzme i baci flašicu u sred kante za smeće. Čak pogodi rupu, pa ovo je nemoguće. Ljudi treba da uče od nje, verujte mi da pola ljudi baca svuda gde stigne. A ona je pametna i zna tačno da to ide u kantu. Kako? Kako jedna ptica može da zna da to ide u kantu? Ja mislim da ima čovekov mozak, nema šanse. Svaka čast za picu jer ovo čak ni ljudi ne rade. Čovek je skontao da mu fali nešto iz prodavnice i zvao je svog psa, ljudi, ovo nije šala. Napisao mu je na papiriću šta želi da kupi, dao mu je pare, stavio je sve to kao što vidite ovde i lik je stvarno otišao do prodavnice. Čovek ga je istrenirao da odlazi tamo sam, ovo ne može da bude realno, ja sada zbog ovog želim odmah psa. Lik je bez problema lagano došao do prodavnice, digla mu se rampa. Evo je prodavnica, naučio ga da da kasirki ovde, tako da ona odmah pogleda šta mu treba, stavi mu sve u kesu. I on čak i zabere, hoće ovo? Ja ne vjerujem da ovo stvarno. Dala mu je kesu i on sad odlazi do svog vlasnika. Ja ne vjerujem da ovo stvarno, ljudi, nema šanse. Lik je otišao sam i kupio mu prodavnicu sve što treba. Evo je Rock Fam, pokazala je Rock Fam. Osim ti ako još uvek nisi, ali je majmun bukvalno poljubio i ruku i u obraz. Šta se ovde dešava? Ne, čak i za... O, majmune, smiri se. Pogledajte koliko je srećan, ljudi. Ja ne mogu da verujem, odnosi se kao čovek. Moj mozak ne veruje, ovo je nemoguće. Majmun ima devojku. A ja nemam. Šali se, izvištavite like ako želite da vidite moj video sa devojkom. Izgledamo isto ovako. Foka zna da pleše, ljudi. Verujte mi, ja nemam pojma da plešem, ali Foka zna. Pleše svojim likom, ima pokrete, zašto radi nogama i rukama, sve je perfektno. Ja vam obećavam da Foka bolje pleše od mene, ljudi. Ne želite da vidite kako ja plešem. Čak je dobila i poljubac, ovo je nemoguće. Zašto se životinje ponašaju kao ljudi, još uvek ne razumem. Pazi što je pustio, a ona nije htjela da se zustavi. Znate, igru sa tri čaše, pas će sada na prođe. Stavila mu je kao što vidite ovde nešto i sad on treba da skonta u kojoj čaši se nalazi njegova nagradnica. Tako da, hajdemo da će skontati. A nema šanse, nije fair. Pas osjeća vrlo bolje nego mi, zato je znao da je tu. Neka mu sakrije neku plastiku da ne skonta, mislim da će skontati i onda. Psi su zapravo jako pametni. Ako imate psa ili mačku, pokušajte ovo, molim vas, zanima me da li će da radi. Ovdje imamo mačku, hajde vidimo da li će ona da nađe kao pas. Da vidimo, malo razmišljam, vidite ovdje bukvalno gleda levo desno. Češka se ne razume, hajde pronađi i da vidimo će biti tu. Jeste, svaka čast, kako životinje rade ovo. Ovo je najpametnija ptica. Naučio čovjek da stavi čep ovdje, ako nađe negdje na polju i onda dobije svoju hranu. Pogledajte ovo sad, ima automatsku mašinu. Ona da čep i dobije hranu koja iskače ovako. Kako ovo radi uopšte? Ptice su prepametne. Pametni ljudi, ono zna tačno šta je čep, a videli ste da baca smeće, tako da ptice bukvalno treba da rade kao čistačice. Očistili bi nam celu planetu, više ne bi bilo smeća. Ovo vidi ptica kada leti, ovo me otovo i sanimalo. Moram sam da pokažem taj luđi snimak. Ceo život sam se pitao kako oni vide svet i evo ovako to izgleda, čoveče, kako kida. Zašto ja nisam ptičica da ovako letim? Evo tačno vidite kako sleće. Ide polako dole, dole, dole i bam, sleti. Kako je cool, ja ne verujem. Ješ da WC i zadigneš ovo na WC šolija. Ovaj pas je previše pametan jer zna tačno gdje treba ide u WC. Ali jako smešan sam ga, pogledajte kako on sedi i uživa, bukvalno kao gospodin. Gospodin, kako se životinje ponašaju kao ljudi, ovo i WC papir u ruci da možda se obriše posle. Jel vaš pas kakvi u WC šolje, ovo je nemoguće. Kušao da skontam je lažno, jer stvarno ne verujem u ovo. Majmuni koji voze dron, ne mogu uopšte da skontam da li su ovi snimci laže ljudi, zato što stvarno ne verujem da majmuni mogu da voze dron. 100% neki čovjek upravlja ovo. A možda i ne, ne znam. Životinje su mnogo pametnije nego što mi svi mislimo. Vidite da ja ne mogu da poverujem i non stop mislim da je lažno, iako nije. Svi pišite da ili ne u komentarima da li ovo lažno ili nije. Želim da čujem vas jer ja ne verujem. Verujte mi da ovo sigurno nije lažno. Možda niste znali, ali stonovi mogu da crtaju i to perfektno, bolje od nekih ljudi. Ovo je bolji crtež nego ja da bi crtao čoveče kako ovo kida. Kad sam prvi put saznao da slonovi mogu da crtaju, mozak mi je eksplodiralo i to sam bukvalno prvi put video u nekom TikToku, ne sećam se tačno. Ali ovo nije čovek koji drži ljudi, vidite tačno da slon sam crta. Kako, znači ja stvarno ne mogu ljudi, ja ću poludeti. Na koju foru crtaju bolje od mene, sad sam ljubomoran. Čak i znaju da boje. Stavlja zelenu boju za krošću, pogledajte ovo. Nije fair da crta bolje od mene. Ili ovaj slon crta bolje od vas. Ne mogu da poverujem da to stvarno. Ovaj slon je upravo nacrtao cvet, dodao i ruže od
života, kako on ovo radi, još uvijek ne vjerujem, ljudi. Iako znam da nije lažno, da moj mozak ne razume kako. Evo završena slika, nacrtao je sve. Sad misli čuješ sviranje u nekoj sobi i uđeš, vidiš psa koji svira svojim repom. Stvarno ovo radi, slušajte ovo, on je shvatio da to pravi zvuk i odlučio da nastavi da lupa. Može da primi neku pesmu koja će zvučati bolje nego sve ostale koje ljudi prave, ljudi, ja vam kažem. Životinje preuzimaju svet, kako ovo radi. Majmun koristi Instagram i tačno zna šta radi, ljudi. On gleda snimke. Vidite da tačno gleda, drži prste i čeka da se završi. Kad ga je snimak smorio, on je izašao i lista dalje, pa ja ću da poludim, ljudi. Već znam da će majmuni da preuzmu svet, pogledajte ovo, bira i gleda ostale slike. Ja ću uzeti ovu stolicu i sad će da nema šanse. Ovo je strašno ako mene pitate, jer ne mogu da verujem. Čitaj i lajkova, vidite snimak. Kako izlazi, ulazi u druge snimke. Ne znam šta da kažem, osim da ne vjerujem da ovo stvarno, iako jeste. Ovo me stvarno plaši. Pazi kako on uživa i gleda sve, sve cool. Ima bolji telefon od mene. Ovo nije fair, čak i scrolluje, čita komentare. Ovo je gospodin čak gleda YouTube, pogledajte ga. Ostao sam bez teksta, ne znam više šta da kažem. Majmuni će da preuzmu YouTube ako ovako nastave. I evo moj video, valjda je ostavio subscribe. Uhvaćen je pas koji šeta drugog psa, on je toliko pametan da je vlasnik drugog psa. Šta je sad da kažem novo? Životinje su mnogo pametnije nego što mi mislimo. On nije jedini, postoje psi koji se stvarno šetaju sami na polju. Ne znam samo zašto imaju povodac, ali okej. Svi mu prilaze i svi ga maze zato što je nerealno. On ima vlasnika koji ga prati čisto da se nešto ne desi, ali on može sam da šeta. Ovog psa bukvalno svi znaju u gradu, da su ga svi videli mnogo puta. Ovog psa se naučio da otvori vrata. Pogledajte ovo sad, on se zakači gore. Ima i radac, ne znam zašto ima radac, ali otvara vrata i svi psi ulaze. Ovo je jako pametan, ljudi, pa čak i kako? Čak i drugi došao i zatvorio vrata da niko ne skonta. Uhvaćen je pas koji se vozi na skateboardu, šta je sledeće? Ja vam kažem, životinje preuzimaju svet, sigurno. Pogledajte, jednom nogom se bukvalno gura i to je to. Majmun čita knjigu, pa šta vam je tu čudno, ljudi? Lista perfektno, kao da je običan čovjek. I još ima telefon. Pas je naučio perfektno da igra fudbal. Pogledajte, on sada brani gol, ljudi, i bam, odbranio je. Treba da ga neko odvede na pravi teren. Ovo je naučio da predi i da bukvalno gura sve sa stola. Nema šanse. Ovo je najsmešniji video. Pa zna tačno kada prdne, da udari ovu lopticu i odbije od zida. Ja stvarno ne znam šta je ovo, ali nemoguće. Mačka lagano svira klavir, kao da se ništa ne dešava. To je to, jednostavno svira, a vlasnica je snima i to je kao sve u redu. Nema šanse. Odustajem od ovih životinja jer ovo je baš nerealno. Ponašaju se bukvalno kao ljudi, bojim se. Imam osjećaj da se životinje gledaju kao najgluplji ljudi zato što su oni pametniji. Pogledajte, ovaj papagaj je naučio da stavlja obruč preko ovog ovde. I svaki je uspio da stavi, to nije čak ni sve. Još jedan je naučio da stavlja stvari u kasicu prasicu. Izgleda ako imate papagaje možete ovo da ga naučite. Ko će zna da se okrene ovako? Ja ne mogu, znači poludeću bukvalno. Kako ovo rade? Mačka koja je naučila da koristi WC šolju. I čovjek je slučajno video. Ovo je predobro. Nik ne može da koristi WC zbog mačke. Može čak i da pusti vodu i podrže se kao čovjek. Na kraju kada završi samo izađe iz WC-a i to je to. Pa šta je sljedeće? Kaže da je ova mačka talentovana i da je naučila svašta. Pa čak i da skoči sa čovjeka. Istrenirana je da radi bukvalno sve što ne mogu ostale mačke. Može čak da vozi skate, da surfuje, nema šta ne može da uradi mačka. Ja vam kažem, radi čak i trikove. I sve to zato što je ovaj čovjek istrenirao. Pogledajte ovo sad, uspjela da se spusti skateom ispod milion ljudi da ne lupi nikog. Pa čekaj šta? Ja ne mogu da poverujem kad gledam ove snimke jer nerealno mi izgleda. Čak je postala i model za slikanje. Stoji uspravno i slika se. Naučila je čak i da vrti fidget spinner. Poludeću ljudi, stvarno se ne zezam. Znate da se mačke plaše vode, ali ovo ne. Ona bukvalno surfuje po vodi, ima svoje mesto i ima sa psom. To je to, sve izgleda cool. Vidite samo kako uživa, iako je voda oko nje. Ja ne znam da radi trikove sa skateom, ona zna, preskoči psa i onda opet skoči na skate kao pravi čovjek i čak se odguraju nogom. Kliknite dole da posjetite Dead Rock Fema, najjači fornic na YouTube-u, a gore kliknite za prethodni video. Moj mozak ne vjeruje šta je video, a vjerovatno i vaš, zato kliknite video gore, vidimo se, ćao!